Mogu samo se zahvalim selektoru što me pozvao, što mi ukazao poverenje. Ponovo trudit ću se da to opravdam. Lepo igrati pred svojom publikom, naravno, i da se zahvalim navijačima što su došli u tolikom broju i što su nas podržali. Tada vam kažem, izuzetno dve teške i kvalitetne utakmice. Ovo su prave dve takmičarske utakmice. Šta god bih rekao da je bilo prijateljski, osim zaista što smo s sjajnim odnosnima s njima, sve na terenu je bilo maksimalno takmičarski. I to je ono što nama treba na ovakvim utakmicama, da proverimo sve igrače. Sjajna atmosfera u Zrenjaninu, uspeli smo dva puta da pobedimo u Zrenjaninu na kvalifikacijama pre ne znam koliko tačno godina, sada. Sigurno smo u Pančevu dobili izuzetno bitne utakmice za nas. Na Evropskom prvenstvu smo igrali dve utakmice nerešene, jedno smo poraženi, onda smo posle toga otišli u Portugaliju, izgubili smo dve utakmice protiv prvaka Evrope, nakon toga Rusija sa ekipom koja je prva na rang listi UEFA, znači to su namerno izabrane tako teške utakmice, međutim to je stvorilo jako veliki pritisak na nas za ove dve utakmice. Izuzetno bi loše bilo po nas da smo izgubili ove dve utakmice za jednostavno moral ekipe i ovo je baš bilo podmoranje i mislim da smo pod ovim pritiskom, obzirom na kompletnu sliku, odlično odigrali. Bilo je puno grešaka, u prvoj utakmici smo bili mnogo kompaktniji, mnogo smo bolje stajali na terenu, ispoštovali smo sve zadatke, danas su nas, oni mogu da kažem, ne mogu da kažem baš natrčali, ali prosto su bili ravnopravniji nego juče. Juče mislim da smo, bez obzira što juče bio 4-3, da smo juče odigrali daleko kvalitetniju utakmicu u svim elementima. Danas opet prava takmičarska utakmica koju smo uspeli da rešimo na neki individualni kvalitet. Prosto što i selektor Poljske rekao, imali smo kvalitetnije igrače, tehnički obučenije i prosto je to odlučilo.